Njih je spojila velika ljubav prema ručnom radu. Kako bi lakše došli do kupaca, Svilajnčanka Jasmina Panić okuplja kolege zanatlije u jedinstvenu zadrugu. Regulisanjem pravnog statusa i zajedničkim snagama imaće bolje rezultate, priča Jasmina. Bitno da se omasovi, bitno da ljudi čuju šta je zadruga, znači ona može da radi sa ostalim opštinama, znači sa celom Srbijom, nema ograničenja. Ima neke svoje zakonitosti koje moraju da se prate, ali baš to omogućava ljudima da se razmašu u svom nekom domenu, ono što vole, ono što njih čini zadovoljnim i ujedno da i zarade. Javor najbolje oslikava majstorovu zamisao, priče Miroljub Marjanović. Njegovo vreme nije bilo lako nabaviti alat. Kad sam došao do prvog alata, posle onda vidi šta ti treba od leta, pa onda nabavlja sledeći, pa sledeći. Ne može sa dva ili pet leta, ne može da obaviš nikakav posao. Treba da imaš bar 30-40 komada, pa onda i mala i velika i raznorazna. Današnje devojke započnu s učenjem pletenja, ali ih volja brzo prođe, kaže Slavica Vojinović. Pletena garderoba je tražena i u tom zanatu uvek ima novina. Kad nešto nisam radila, pa hoću da to probam da uradim, onda me izaziva da to što pre uradim, da završim, da vidim kako će to. To je jedno, neki veliki uspeh kad uradim nešto što već nisam uradila. Kape ove sa ovim velikim, kako ih ja zovem, bučkicama i šalovi, to se baš traži, da decu isto kape. Pletenje korpi od papira nije tradicionalan zanat, ali se radi na tradicionalan način. S najvećim uživanjem se seku novinski tekstovi koji kvare raspoloženje. S osmehom priča naša svilanečka zanatlika. U novinama svašta može da se pročita stvarno i da se vidi što je i priliči i ne priliči i onda mi je baš prijatno kad presjećam nešto od toga što mi se ne sviđa. Udruživanje zanatlija širom Srbije u najveću zadrugu omogućava im da pored ljubavi prema poslu imaju i novčanu korist. Na taj način njihovi zanati neće biti zaboravljeni.